Jordan Vasiljević na raznim duvačkim instrumentima. Orkestar Timočani.
Izvoli, spremna. Dobro. Tek smo se zavoljeli, ljubavi moja.
Thank you.
za našu Petrojku, televizijsku zvezdu. A mikrofon, mikrofon da prepustimo Andri Bajiću. Uvijek meni na mjeste tako nešto. Oj livado, rosna travo, ja vore, ja vore, koj po tebi čuva stado, zlato moje, koj po tebi čuva stado, zlato moje. Thank you.
srpski znaci. Svile prsluk i ke preko grudi, tako nam je šladija ljudi. Svile prsluk i ke preko grudi, tako nam je šladija ljudi. Čuj garava, ja sam dečko rodu od Morave, ljubim cure plave. Ja sam dečko rodu od Morave, ljubim cure plave. Ja bi dao, čuj me mala, ja bi dao, čuj garava, ja bi dao kobilu iz drede da poljubim tebe. Ja bi dao kobilu iz drede da poljubim tebe. Ja bi dao, čuj me mala, ja bi dao, čuj garava, ja bi dao harmoniku moju za lepotu tvoju. Ja bi dao harmoniku moju za lepotu tvoju. Slatka, to ne može biti cura svaka, mala, mala rajka, ali si mi slatka, to ne može biti cura svaka. Rado, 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 slatko čokolado, daj da ljubim tvoje lice mlado. Rado, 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 slatko čokolado, daj da ljubim tvoje lice mlado. Joj, jala, voli, voli da povede kolo. Joj, jala, voli, voli da povede kolo. Da pogleda suda naokolo. Joj, da pogleda suda naokolo. Joj, svaka cura, cura zagrlila svoga. Joj, svaka cura, cura zagrlila svoga. Joj, samo moja, nema nijednoga. Joj, samo moja, nema nijednoga. Ne varate, samo da mi oči gledaš.
meni vrime ne varate, samo da mi usne ljubite. Vrime ne varate, samo da mi usne ljubite. Jedan aplauz za ansambl, bravo, bravo. Kad su dogovarali se šta ćemo, ja kažem, ma nema veze, G dur, pa ko što uvati, on kaže, dobro je tako tu. I dobro uvati. Evo, mog dragog prijatelja, direktora, hoćeš ti, ja? A, malo Zvonko da popriča. A, evo, mi ćemo da nastavimo, ali samo, pošto se ove lepotice žure mora da idu da nagrada je, inače čuo sam sada ovamo branje borovnice na Staroj planini. Nagrada za lepoticu. A ovaj, ne, šalim se. Dobro, da proglasimo lepoticu. Nije objavljen čovjek. Nećemo da se žure. Oni imaju još da peva. Andro, jel pevaš još? Dobre, da sam. Nema veze. Moram jedno sa tobom posto. Dobro, čekaj, ja sam mislio završio si onako mlako kao. Dobro, ovo ti je akontacija aplauz, pa se dobiješ glavnu premiju. Ajde za Andru, malo aplauza, ne mnogo, posle će dobije više. Andriju, i na kraju, Narodni orkestar poziva vas sve u kolo od 1000 igrača. Izvoli, Andru. Ja ću samo samo malo. Ja ću za moje veliko zadovoljstvo da nekako se namestim sa Žiletom da otpevamo pesmu koju smo pevali putujući po celom svetu. To je pesma Oj ovčare, G dur. Oj ovčare, oj ovčare. Srbadija.
E, sada, Andro, šta dolazi? Sad dolazi kolo za 1000 ljudje, kako ti kažeš? Za 1000 ljudje. Kolo od 1000 igrača koje se samo igra u Jalovici zvoru na 28. augusta na Veliku Gospojinu. Ko vodi kolo? Ko ne zna da igra, nek se javi kod mene i ja isto ne znam. Nek se uvati da nauči. Da. Ajmo, ljudi, stvarno, meni je pripala prijatna dužnost da na ovom 19. saboru kažem prigodnu reč koja je jako kratka. Hvala vam što ste 19 godina bili sa nama na ovom svetom mestu. Iduće godine ćemo pozvati i sveštenika da osvešta pozornicu na 20. jubilarnom. I nemojte da se sekirate, terajte brigu na veselje, jer to je najbolji lek, jedini i najbolji lek. Minjo, idemo 3-4 stara vlajna u Jalovici.